Poštovani slušalci, evo, zbog velikog, ne mogu reći velikog, nego reći ogromnog broja zahtjeva sa vaše strane, naročito od strane ženskog dijela slušateljstva, ponovo je sa nama gospodin Slobodan, koji će progovoriti o pumpama nešto. Slobodane, dobroveče. Dobroveče. Kako ste, jeste li dobro? Pa kao i uvek nema. Čovjek mora da ima dobar duh da bi bio zdrav. Dobar dud, jeste li rekli dobar dud? Duh. A duh? Duh, da, duh je najvažnija stvar, to su rekli. Recite mi I pozitivna energija. To je tačno, nisu vas iznenadili ovi kasniji pozivi? Ma ja sam vam noćna ptica bio, sad pokušavam da se smirim. Čitate li nešto ili što radite? Pa trenutno gledam filmove, sam još uvek, ali gledam filmove, više volim tako, akcione, ratne i tako to. Da li ima poneki porno film? Ima, ali ja to ne volim, ja to više volim uživo. Da, više volite da gledate uživo porno film. Ne gledam uživo, nego radim. Znači zaposleni ste? Ne, mislim ne sad, ali kad ima prilike tu sam. Kad ima prilike, želite da radite? Apsolutno, po celu noć. To je, znači, pa ponoći to je najbolji kao podstražar posao, ima još poslova, ovi recepcioneri. Pekari. Ima raznorazni, jeste. A to su plaćeni poslovi? Ne, to su crnački poslovi. Pa ja kažem. Pa dobro, teški poslovi što se toga tiče. Naravno, zna se što za terenci rade, uvek su spremni na borbu prsa. Halo? Dobro večer. Vera Sa Žiškova. Kako ste? Slušam vašu emisiju, ja i moj pobratim koji vozi 100 na sat, zovem s mobilnog telefona. Evo, hoće da vas pričuje. Alo, pozdrav za moju braću, velike voditelje, Slobodana putovanja. Poštovanje. Neka je sve najbolje da mogla, vozim 100 na sat, jednoga Saba razbijam. Interesuje me sljedeća stvar, ova pumpa od goriva. Pošto me već to mi škrka mi je majstor kod toga. Evo, hoće Vera da vas čuje samo sekundu nešto. Halo? Slušam. Slobodane, molim vas, samo mu kažete da vozi malo sporije, 100 na sat vozi. Znate šta, ako stavite fosnu, debelu dasku kroz prozor, levo i desno, dobit će krila. Kao Red Bull. Ima da leti i neće da pogine nigde. Tako je. Slobo. Slažem se. Slobo. Da li da mijenjam pumpu, pošto mi majstor moj Kaki kaže da mijenjam ili da je popravljam pučka huba? Vam kažem, bolje da popravite zato što u pumpe imaju delove. To su unutra zupčanici. Moguće da je upalo za gorivo, da je upalo trunje ili tako neke stvari. Mislite da je upala goriva? Upala goriva mu je, znači. Ne, upala kredika. Da. Nije, unutra ima trunja, nečisto gorivo i sve to mulja. To treba se očisti, dobro, da se ispere, da se osuši, da se lepo sastavi, da se stave novi diktunzi, da se proba. A vidi ovo, Batemo, a što ti kaže ova moja sestra da me učiš da sporije vozim? Ja vam kažem, stavite fosnu, onu debelu dasku kroz prozor, levo i desno i dobit ćete krila ko Red Bull. Da, ako ti je ja pošljem kod tebe u Kraljevo, neka živi s tobom malo, dobro ne izgleda. Pa da vam kažem, jedino ako voli ujutro, inače ovako ne primam koje ne mogu ništa. To je moja sestra, moja ljubav, moja ljubimica, mlađa od mene 3 godine. Ništa, bit će pažana i mazlja, bit će kraljica u mom svetu. Znači kravica mala, volite da tepate. Ko da je sišla sa Olimpa, tako će da je spavimo. Koje gdje ste vi, u koji grad? Ja u Beogradu, u centru. Nije baš u centru, ali tu sam. Koja, gdje, kako da vas nađem? Ja sam, znate me možda Šanjo, vozio... Ja živim tamo u Kumodožu, to vam je periferija. Znam ja Beograd odlično, mene je pobratima su mi tamo jedan Vasko, ne znam, znate li Vaska, jedan plavi... Ne mogu, ali je to Beograd, to vam je ko London. A znam ja, to on je stano tamo po onih ulica, ima jedan lančić veliki... Ja ne idem po ulicama, ja radim kad imam posla, kad ne radim, idem društvom, sedim i tako. Velike brke, ima onako jaki momak, pošao je on iz Podgorice prije 20 godina, ima jednu zlataru tamo, Brankov most. Na Brankov most. Da, to je tamo, u centru skoro dole. On tamo prodaje, onda ima jednog brata Darko, vozi motor. Ako njega možda sretnete da ga znate. Ne znam ima nikoga baš. Jednu kosmorinu veliku ima, onako on nije čest, ne vodi računa o sebe, ali dobar momak.
To treba, nije dobro što ne vodi računa. Ja sam dobar momak u pičku mačina. Osjetit će kasnije. Ima je udes prije 3 godine i ubio je udario je nekakvu trafiku, pa je to bilo čudo tamo. Ne znam, znate li to, pratite li to? No, ajde malo. Jel vi vodite sporije kad pričate? Ne, imate vozim, šta imate? Stao sam. Tako treba. Stao sam pored puta. Treba tu sestru da udomite lepo, nemojte da letite sada, to nije u redu. A recite mi još jedno, pa da vas pozdravljam, jer evo će ona da se čuje s vama. Da ne znate li ovoga Vesko, on je iz Srbije. Znači, ne on prodaje... znam, vam kažem, to je drugi svet. Ne, to je ovo normalni svijet naš. Znači, on prodaje, ima to kao za životinje, hrana za životinje. Aha, pet shop. On drži pet čovjeka. Pet shop, da. Ne znam, znate što, ja se krećem u drugom svetu, ja sam majstor. Da. Bio sam na fakultetu, nisam završio, ali sam zato ćemo završiti životnu školu. Na fakultet, Vlatko? Ne, bio sam na elektrotehničkom, Subotička, 10. generacija, ali nisam završio, ali sam zato završio životnu školu i tog znanja sam pokupio po belom svetu. Brate moj, ja te pozdravljam puno, ako budem niđe po Beogradu, volio bi se javiš da popijemo po kafu. Imate, oni imaju moj mobilni telefon, pa zovite. Hoću, ali dobar si čovjek, hvala ti puno. Tako treba da bude. Sve najbolje pozdrav. Poštovanje. Eto, malo opširan gost, kaže, ali dok god ima nešto da kaže, možemo da biramo goste, eto ipak. tako, može da se kaže, naša emisija je otvorena i naš je gost, čim prije otvoren čovjek i širok za svakog, je li tako? Evo možda apsolutno, pa prošlo sam pola sveta, vam kažem, živo sam u raznim kulturama koje su dijametralno suprotno od naših i čovjek se oplemenjuje i drugačije misli kad stekne znanja koje ne može u svojoj etičkoj sredini. To je tako, to je tako svuda. Halo? Da. Halo, dobro večer. Dobro večer, u programu ste. Pozdravljam, zovem iz grada Podnogrodnice. Željko Simanović Kaćo. Znaju me svi kao Kaćuša u gradu. Izvolite Željko, imate pitanje? Pozdravljam vašeg gosta cijenjenog. Nisam slušao prethodnu emisiju, ali su mi kazali da je bilo jako dobro i da oko tehničkih stvari, a kasnije i o ženama je pričao čovjek dugo i vrlo korisno. Dobro, izvolite, imate neko pitanje? Problem je takav da žena moja ne umije da pere veš, odnosno ne zna kako ide koja stvar u ovu veš mašinu. Ja to ne mogu od muke da pitam ove proizvođače, jer će mi se smijati da ja ne znam, a ona bi trebalo da zna. Koji tip mašine imate? MD 700 AR. MB? Da. Evo ako vidite, imate onaj točak programatora. Dobro. Točak, imate, uključite upaljeno, znači 0,1, uključite, pa imate tamo, na pola voda, pa centrifuga isključena, centrifuga uključena. To su dugmići. Da, ima 7 dugmića, ima crveno, zeleno. Ali imate programator, gdje piše tamo 30, 40, 60. Ima. Ako stavi primjer beli vešno iskuvavanje na 60 i stavi recimo da uključi i stavi da bude pun bubanj vode i da ne pritiska centrifugu i tada centrifuga radi. Ako ima recimo 50, 60, 80, 100 obrtaju u ovoj. Imam i to. Ne treba 100, treba 80 dole da ne bi pocepala centrifuga. Znači na 80, znači to uključi, pusti vodu jer neće bez vode. Dobro, ima tamo katanac, da simbol da kaže kad nema vode ima katanac i ako ne zaključa dobro vrata to i mora struju da pusti. I tada pritisne dugme, kad sve naštele pritisne dugme, naravno sipa unutra, kroz magnetni ventil ulazi voda i uzima iz one posudice pred pranje i pranje, uzima onaj prašak. Da, ja stavio prašak, vode ima dovoljno, Simbildex mi nije dobar, jedino on ovako malo se čuje sa strane i pali se zeleno svjetlo pa crveno. A šta nije dobro? Simbildex, tako piše na ovoj njemački, Simbildex. Možda neki zavrtanje. Da li ste vi, je li ona prala nekad, mašina radila? Radi mašina, ona uglavnom prokuvava robu, šarenu robu, pa onda bijelu, pa tako misli valjda da ne otpadne ona boja, pa stavlja nekakvu bojilo, stavlja iz ima ona zelena ampula, jeste. Zelena ampula bojilo,
koje ne da da se boja prebaci sa određenih gaćica na A da li ste vi blokirali mašinu, da su povadili one šipke, da li može da radi bubanj? Probao sam mašinu na golo, znači vadio sam... Da, na prazno, na samo voda. Na samo mrda i probaću i dalje. Morate da pogledate da li su vama deblokirali mašinu. Imate pozadi dve čelične šipke uvučene u nosače. Nosači moraju da se šetaju. Mašina visi na federima. Da. Znači, da li ste, možda me deblokira, možda mi je blokirana mašina, možda vi niste deblokirali. Imate dve čelične šipke od pozadi gurnute prema prednjoj strani. To je ovako, kad uđem u WC i pogledam u mašinu, to dođe kako, s koje strane? Iza mašine. Iza mašine imate dve matice i dve čelične šipke koje se prolaze kroz samu mašinu, da vi to ne vidite, ali pozadi imaju matice, 18-20, tako matice, da li je deblokirana? Da, ne znam da li je deblokirana. Pa morate da vidite. Pa, imam matice, sada šta radim? Ako su te matice velike, jesu? A onak nije se deblokirala mašina će se polomi. A to je morate da ošapite matice, da izvučete napolje te šipke koje su možda 30 cm, tada mašina je blokirana. Da, zato bruji kao... Pa polomit će vam, pa naravno da žuji, pobogu. Ako vam neko veže, treba da trčite, kako ćete? A ne, to nisam znao, mene je mašinu postavio majstor, rekao da je mašina spremna za upotrebu, roba je spremna... Da li je vadio šipke, da ste je vidjeli, da li je vadio šipke? Vadio šipke nije, jer ja bih vidio, morao je da iznese nešto. Da, čelične šipke unutra imaju plastični navlake tamo kroz te ušice, jer sam buban se nalazi na federima. Svakako ću pogledati. Vidite te velike, ogromne matice, velike, dve, jedna desno, jedna levo kad stanete iz te mašine, iza mašine. Treba li on poslije pranja svakoga da vraća šipke nazad? Ne, ništa, samo pogledajte da li, ne, to se baca. Baca se šipke. To je zbog transporta. A to je zbog sigurnosti mašine da se ne polomi bubanj kad se ide tamo vamo. Dobro, znači kad se to izvadi, tada je mašina spremna za upotrebu, ja to ne znam. Moram da vidite. Zovete nekog majstora da vam proveri to. Doću, dobro. I prevedite to što piše, šta je? Simplex. Šta piše na nemačko, englesko, prevedite kod nekoga, pročitajte šta prevod znači. Hoću, hvala puno, prijatno. Hvala vam što ste se javili. Evo Slobodane, možda za sami kraj, evo kao što vidite, hoće ljudi savjet, hoće da se čuju s vama. Što je to toliko interesovanje za pumpe? Pa da vam kažem, kod vas su, kako bi onako prosto naravski rekao, kod vas su pumpe, pune. Ma ne, kod vas su pumpe potrebne. Imate recimo bezvodni kraj, imate recimo bunare. Ipak je to gore u brdima imate bunar. Recimo oni stave pumpu dole, kad spusti, oni ne znaju da li treba da uzme pumpu da vuče sa 10 metara dubine, da ima snagu da vuče sa 10 metara dubine, a da baca recimo na 20. A recimo on uzme sa 5-6 metara pa ne može da mu vuče. Pa drugo, unutra recimo uđe mulj, ono savu korpu dozdo, uđe mulj i stanu mu je crev prazan, nikako ne može da povuče. Evo imamo jedno pismo našeg nekog poštovanog, da otvorimo poštovanog ili poštovane slušateljke, ne znam da pogledamo. Što pismo, što se ne javi? Pitanje, zašto? Ima stedljivih, ima svakakvih. Pa može da glas da priča, ne mora da se deklariše. Pa bolje bi bilo onda da vidimo, ne mora da pismo. Pročitajte. Pa evo kaže neka dama je u pitanju, Miloša se zove. Miloša. Kao kaže, pozdravljam vašeg gosta u studiju i puno lijepih i toplih poljubaca za njega. Pa dobro. Dobro, ja primam sve, neke prekriju svi poljubci celog, ja priznajem. Pa ima neko pitanje? Pa nema ništa, samo kao... Jel imate gospođo neko pitanje?
Pa evo... Imate li gospođo neko pitanje? Evo sad ću da pogledam, imam li neko pitanje. Jel tako? Nema, vjerojatno nema ništa sad. Nemam zaista nikakva pitanja za vašeg podsjednog cijenog gosta, samo puno 1000 toplih poljubaca. Slabo vam ide taj ženski glas, slabo mutirate, nema tu Pa priče. ja pokušavam da predočim, da pročitam pismo kao kroz ženski glas, jednostavno. Jeste, znate šta, ako hoćete tako, setite ono dole, imate odmah da imate, dobit ćete visoku cenu. Pa slažem se s vama.